ukoliko ćeš kupiš povoljne FIFA coinse, posjetiš site playfight.com, link is in description. Takođe, ako želiš 5% discount, code is ZZGamer. Moji prijatelji su J2DK, ne zaboravite da posjetite njihov kanal. I Destiny Grizzlies Game Rode, kao što možete vidjeti, danas igram FIFA 15. Inače, kao što možete da primetite, verovatno ćete me čuti malo drugačije nego što ste do sada to navikli, pošto ne koristim ovaj mikrofon od slušalica, nego ovaj od web kamere. U pitanju je, verovatno svi znate, kamerica Logitech C310. Nešto se, ne znam, seznuo sam nešto ovaj mikrofon, to jest odjednom nešto ne se radi kako treba, mrzalo me da ne nešto, tako da mislim da će ovaj biti mikrofon sasvim super. Pošto znam da dosta naših youtuber koji ima ovu kamericu koristi baš ovaj mikrofon, tako da ono. Šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da radimo jedan squad builder i odigrat ćemo jednu utakmicu sa njim. Znači, bio sam napisao pre da, dva, tri, ne znam ja, status na onom profilu ZZ Gaming u vezi squad buildera. Jako puno predloga je bilo, tako da ja ću se potruditi da ih uradim sve, ali od nečega moramo početi. Znači, danas ćemo da pravimo jedan, da kažemo, jeftini squad builder. U pitanju je BBVA, odnosno Španska liga, za oko 50.000 coinsa. Isto to prilike imam da uradim, imam namjer da uradim sa serijom A i sa BPL, odnosno Premier ligom. Tako da hajde da krenemo. Što se tiče formacije, koristimo 4-1-2-1 sa dva napadača. Ono, to onako nije loše da kažemo. Postavice, tako da krenem. Ja sam ovdje meni već to bio napravio, pa sam slikao oblike da se prisetim malo gde šta ide. Ok, što se tiče našeg gola, za gol sam se odlučio za Brava iz Barcelone. Zatim centralni bekovi nam također čine dvojice momaka iz Barcelone. Samo ćemo stavimo ovdje ovako BBVA, ok. Na jednu stranu sam koga stavio Pikea, na jednu stranu ide Pike, a na drugu stranu ide Mascherano. Znači, tu imamo taj jedan Barcelonin, da kažemo, trio. Što se tiče našeg desnog beka, tu stavljamo Carvajala. Na levi bek ide Jordi Alba. Dalje, što se tiče središnjih dela, za poziciju CDM sam stavio Kediru, ok, tu si. Levo, to jest polu levo i polu desno, na jednu stranu, ili krosom povređen, ide Čavi. I ovdje ide obično vezio Karusa, ok. Za poziciju Kema Rakitić i tu će se dobro sa njim slagati, naravno, njegov zemljak Mario Mandžukić i na kraju kao naš glavni, da kažemo, napadač Karim Benzema, koji je, čini mi se, i najskuplji igrač u ovom, da kažemo, squad builderu. On košta negdje oko 20-25, to ja nisam siguran. Znači, ovo je neki squadić koji košta negdje oko 45-50.000, koje su sve zavisano, možete možda i naći za jeftinije, ono, kako gdje se nađe, ali ono, prilično, da kažemo, solidni tim za te pare. Naravno, vi tu možete da menjate. Ima tu još dosta playera i igrača koji se, da kažem, uklapaju cenu, ali ovo je bio neki moj izbor. Tako da, dodat ćemo sad ovdje neke izmene, čisto da bismo mogli da odigramo. Ajde, stavit ćemo ove, da kažemo, obične gold igrače, čisto da bi mogao da odigram jednu utakmicu, malo da isprobamo ovaj. Što nećeš da se pomeriš na desno? Ućemo ovako ponovo. BBB, ok. Müller.
Čekaj, sam ja sad ode... Da, svi su izbjegli... Ajde, naravno. Pa nam još ostao... Cassidus i Blaine... Evo ovdje sam, na primjer, okej. To će biti dosta. Sad sam zaboravio koliki je rating tima bio. Čini mi se oko 71, ispravite me ako grešim. Chemistry i dalje bio 100, sad se rating tima poveća zato što smo bacili ove dosta jake igrače u izmjeni. Bale, Modrić, Ramos, Neymar i Nesta, bla bla bla. Poprilično jake igrače, znači i bez njih ovaj tim stvarno, ne kažem, ubija. Za te pare stvarno, ono, baš je bruka tim, može da posluži ono baš dobro, tako da ćemo sada da odigramo jednu utakmicu da ga mi malo istestiramo. Kao što možete vidjeti, ja sam jako kratak sa coinsima, ono, bukvalno potrošio sam na kurto i murto, što bi se reklo, i sad kad mi treba ok, play match sada baš nema, mali nema veze, kako dođe tako i ode. Bolje da potrošim nego da mi stoje. Igrat ćemo, ajde, sa ovim crnim drsićima, njih davno nisam koristio. Ok, može protiv ovica. Igramo protiv protiv Orlando Pirates, ako se ne varam. To je tim čiji grb ja trenutno koristim. Sad ćemo da... Da, jeste! Ladno igramo protiv Orlando Pirates-a, tamo ćemo sad otprilike malo da vidimo kakav oni to imaju tim i da mi isprobamo ovaj naš tim. Inače, kao što sam verovatno rekao na početku, tako je, bravo, fair play, mogu se makar dodati nekom njihovom igraču, ali ne veze. Njegovi igrač je već jedan povređen, nevam to zamijenio. Malo mi je sad neobično zato što oboje, da kažemo, koristimo, imamo isti logo, pa mi je ono da mi skontam koji je čiji igrač povređen ili šta mu već fali. Tamo pokušaj za ubačaj Mario Mandžukić, ali nisam uspeo. Da, što sam treba da kažem, to je sve sam moguće i rekao, ali nema, ja ponovit ću još jednom. Znači, isto što sada ovo radimo, od sada ću ovako praviti squad builder, znači napravimo squad builder, to jest napravimo squad i onda ćemo tako da odigramo jednu utakmicu da ga istestiramo slično tome. To sam hteo i još pre onda kad sam radio, ali tad još, da kažem, nisam imao toliko puno igrača i nisam imao sponzora što se tiče coinsa. Tako da mi je sada mnogo lakše, sad još imam dosta igrača, mogu da ih iskoristim, kombinujem sve živo. Mislim, vjerovatno će biti tu još mnogo igrača, ali i sada već mogu dosta skorova da kažem da napravim. Ovdje Benzema prolazi, Laganini, šut i Benzema za 1-0 i 11 minut. Karim Benzema. Što sam te dao u vezi toga? Znači, pravit ćemo, to jest imam ja namjeru da pravim još serija A team, pošto sam s njime igrao i stvarno znam kakav serija A team može da bude ono bruka za jako male pare. To je bio moj prvi tim i Karim Benzema 2-0. Ja ne znam što ja Karima, to je Benzemu, ne koristim tako često, ali kao što vidite, otkida, evo njegov još jedan igrač je povredio. Ja zapo za Griezmana, pa za Griezmana, a vidi ovaj šta radi, ubije čoč. Znači da pravim serija A team i jedan team Premier Lige. Je već sam mislio da je ušlo ovo. Za serija tim čini mi se da već imam sve potrebne igrače, a što se tiče BPL-a tu baš nemam puno igrača.
Da, ali me zezaš da je ovo ušlo, ja ne znam kako, šta je ovo šut bio, ovo je, čini bi se trebao da bude pas, ali neki slučaj mi ušlo, čekaj da skotem ja za šta se ovdje desilo. Ok, ovo je trebao da bude pokušaj preigravanja ovog Rakitića, a ovaj igrač je zakačio loptu neki put crnja, a golman još loši od Dragova. Inače, za razliku od onog... je buraz. Pa ja ne znam šta se dešava s ovim tijom. O, pa vidi, vidi kako igra Rakitić. A su se iskrivili oboji se, Mandžukić i Rakitić. Nema šta zemljaci, mora da se radi kod igra. 21. minut 4-0. Ja ne znam šta se ovo dešava. Što se tiče težine, mislim da je na Legendary, ali dobili, nismo dobili tako jakog protivnika. Tako da ono, nije nam, da kažem, neka velika poteškoća da pobedimo ovo. Ne znam da li da probam neki long shot, Mandžukić trebao sam malo jače, ili da ne znam nekog drugu ili jače, ne znam ko je ovde, ne kažemo dobar što se tiče long shota, može biti da je cross, pošto poti cross ubija što se tiče long shota, tako da možda i ova obična verzija radi isto, probat ćemo. Moramo probati. Znači, vidim da se dosta ljudi prijavilo za ono... Ovo, da li sam za kasnije? Jesam sa šute, trebalo sam malo na nje da stignem. Ovo nije izašlo tamo. Ok, jeste ovde. Evo ga Pique. Bukvalno baš ima dosta igrača koje meni bukvalno tako stoje u timu. Mislim što ih sada... Benzema? Pa što nisi šuto ovdje, ne znam što se desi. Ali, baš dosta igrača ima koje tako imam u timu, a da ih uopšte ne koristim. Bukvalno, to je skoro ceo squad ovaj imam, a ne koristim. Koristim Čavija, ono, tu i tamo, Albu koristim, da. Koga tu še imam Pikea, ne znam da li sam ušte odigrao jednu takvicu s njim. Ono, imam ih tako čisto u rezervi, ako se ne igrao će mi povredi da mogu da zamenim. Ali, i oni se jako redko povređuju, ako baš moram da zamenim onda. Eto, imam zamene. Okej, idemo mi na još neki gol čisto. Inače, ne znam zašto u onoj... ovo post 10 minučno 5.037 minuta. Šta mislite, da li možemo na 10? Da li će to biti prvi put u istoriji za zadnji kanal da dođemo do 10? Mislim, do polu vremena ne možemo do 10, ali do kraja trebalo bi da možemo, ako nastavimo ovakvim tempom. Inače, sad se bukvalno na zezam. Nije ništa posebno što se tiče igra, ali dobro. Važe to mnogo bolje. Šta sam htio da kažem? Da, ne znam zašto. Vidjet ću sada kada dobijem opet sljedeći put coinse, da promenim formaciju na mom, da kažem, glavnom timu. Onom BBVA, španski tim, kako već hoćete. Tek sad vidim zapravo koliko je meni jednostavnije da igram sa dva napadača, ne znam zašto, ali očigledno je tako. Mislim, nije on ni ono baš samo jedan napadač, pošto imam onaj winger, Bela i Mimara, neki boleći cilata. Ali, očigledno, od kada sam prestao da igram sa onim serijatijom, evo sad, vidite, opet je ostala ta neka... Benzema! Kidalica, 6.045 minuta. Benzema, ja ne znam koliko je dao.
4-5, deci, on sam. Još ti se zboravio ko je dao, ko ni ne broji više. Očigledno sam ovom pokazujem kakav je ovaj tim, ono. Ako malo znate da igrate, možete jako lako da se, ukoliko igrate ono season, da se probijete, da kažemo, kroz divizije. Možda će ja čak nekad koristiti ovaj tim čisto, ono malo radi promene, neki turnir snimiti sa njim, to jest igrati, možda čak i snimiti, vidit ćemo ono. Ok, da li ja to imam manji posao gledati, da li moguće? 41%. Znate šta meni interesuje? Meni interesuje ovako Benzema 1, Benzema 2, Benzema 3, Benzema 4, a Rakitić, Rakitić i Mandžukić su dali još po jednu, ok. Opa, pa to Benzema zna i kao to neke skill moves, buf. Benzema imam baš dosta jak šut. Evo, pet puta sam šutao, od toga 4 gola, znači bukvalno samo jedan ovaj šut što sam malo pre šutao sam promašio, ostalo sve završilo gol, tako da to vam pokazuje kakav je napadač Karim Benzema za samo, koliko sam rekao na početku, 20-25 hiljada. On je bukvalno biser u ovom timu, tako kažem, najskuplji igrač. A kao što može vidjeti, ujedno možda i najbolji. Tako da, sve se vrti oko njega. Koga pokušamo da tamo da nađemo? Mandžukić, Mandžukić je visok. Mandžukić je visok i on to rešava bez problema. Da vidimo. Evo, opet njih dvojica se gleda, uvek su njih dvojica tu jedan za drugog i u dobru i u zlu, oni su uvek tu. Mario Mandžukić i Ivan Rakitić. U prilike kao što, a dobro sad sam se ja malo zaznam, teo sam da kažem, kao što su Ivanović, Branislav Ivanović i Nemanja Matić u Čazu, tako su ove dvojice mi je tu uvijek. Ok. I da li ima moć Čavi? Bez problema. Uzima tu loptu. Ona lopta, to je ova lopta koju sam pokušao da gledam, bila na meni Benzema. Ovaj, ne znam ko je to. Uuu, što se sam dešao, zašto? Ja ne uzimam loptu, se zezam, potrčim. Oko njega kao kiša oko Kragujevca. Ok, ajmo sad. Hoće Benzema da prođe meč. Hoće Benzema sam. Da li može Benzema za peti gol ili šesti? Nisam više bio ja siguran. 4 je bilo na pol vremena, 8-0, 59 minut, prašo moj, još 30 minuta ima da se igra. Pa ja ću dati još, pa neće biti 5 komada, ali može da bude 3 minuta. A igram na Legendary, čini se, što je predstavlja ujedinu. Ali kad smo dobili takvi nekog šugove protivnika, ne bih mi. Shit happens, zašto sam... Bravo, kako uklizavanje tamo i mjesto čini mi se... Kedira! Lep šut. A još lepša odbrana. Dvona na kojem nema pomoći. Kako se zove? Gužva se stvorila. Ok, rade to lep. 65 in prvi uspije prošlo 5 minuta baš. Ok, koga tražim, ne znam. Evo, kroz. U suprotnu stranu, tako je, to je mjesto. Može biti... Da, nije, Rakitić.
Tako je, ispred njega se radim. Uuu, daj nam rukić, šta će to biti da se mi dvijaci ne radim zajedno. 9.60, je pokidali smo ono pok i dali. Šuzeš dan. Suzević do ti lupu. A sada, da ta pesma nema kopirat, sad bi ubacio klip. Ne znam sad da mi to pamet, ali... Okej. Okay. Hoćeš ga proigrat, a nećeš, ti si glup, dođe. Ti si škodi glup. Kao čup. U stvari si tu kao... Kao... Nešto. Koliko već, otresu ga kao slinu, kiviram. Ok, sam istraćen, snimam 20 minuta, čoveče, 20 minuta snimamo klip već. Ok, ovdje je manđa, branđa. Manđa! Au, braša, kakav je ovo šut bio. Pokušaj šut, da? Skači tamo! Benzema... Ovi igrači bukvalno uopšte neće ni da pokušaj Benzema da uzme loptu. Kari Benzema! Mislim da bi kroz ceo ovaj klip trebali da ubacimo neku muziku, onako intenzivno, neki tempo, neki metal, nešto na to da stvara adrenalin ili neki elektro, neku muziku, vidjet će naći nešto zanimljivo, ali mora da se to nekako malo ta tenzija naglasi. Opala, trebao sam podbiti, a ne samo gurnuti, ali da 81 minuta. 10-0, čovječe dragi. Čovječe dragi. Ovo je bilo vaše. Mislio sam da ću udariti na prvu. Čekaj. Zar ovaj već nije na prvi bio 3 izmjena, ako se ja ne vidim. A mislim da se ne vidim. Opasan start nekog crnje. Nije dobio ni žuti. Kasi, braću me, kasi izbrao, navika sam se. Da vidim, ko nam je tu dala Rakitić. Kroz. Mislim da je Rakitić imao spretniji. Šta mislite da probamo odavde? Slabo sam. Buraz! Očigledno nije bilo slabo. Samo da sam malčice još u levu stranu. Ovako sam pogodio stativu. Ovo bi bio fenomenalan dvoj, a to je iz poprilične velike udaljenosti. Zaboravio sam se koliko je bilo, činio se 35 metara. Tamo tražimo Rakitića! Volej! I... Nijauza! Kako je mi? Ajmo tamo... A, teo sam krosu. Ok, otiće lopta do krosu. Oh, fuck! Mislim da bi mi ovu utakmicu trebali da ovekovećemo s jednim golom. 5 minuta nadoknade. E, tamo. Samo da ja ovom čiči uzmem loptu. E, ovako, da ovekovećemo s jednim pravim, da kažemo, momačkim golom. Bravo, bravo. Bravo sam! Bre! Što ste mu zapustite čovjeka da da go? I ne mogu da prebacim na njega. Sve kad prije, neće, ovaj ne bi ni šut. Ne može onda da baci dalje. Beži bre. Eto ljudi. Na 10 komada Rakić 9.9, Mandžukić 9.7, Benzema 9.7, niko nema ispod najslabiji Mascherano 7.7, o čemu pričamo više. Kod njega
4-0. Ovaj nije ocenio LeBron, sad na kraju ušao. Da vidim samo ko nam da Benzema 6, komada Mandžukić 2, Rakitić 2, ok. 535, ok. Šta vi kažeš, ko traži tamo? Ma javit ću se, neću pobiti, sad ću. A baš. Ništa ljudi, to je bilo to. Znači, evo još jedna slika s kodeja, Mandži nam je stekao ugovor, ne veze. Mandža bio si dobar, bez zema, da ne pričam. Tako da ljudi, to bi bilo to, znači, evo vidjeli ste šta ovaj skod može da uradi. Preporučio bih vam da kupite ovaj skod ako hoćete špansku ligu, ovaj skod je, da kažemo, za početak, mislim, nije baš za početak, ne košta on puno, ali evo vidite šta možete uraditi s njim, tako da, to bi bilo to za sljedeće, kao što sam rekao, najvjerojatnije Serija A i Premier Liga, tako da napišite ako biste voljeli i to da uradimo i koji od tih biste voljeli pre. Like, share, ostavite komentar i subscribe-te se na Zizi Game kanal, mi se vidimo sljedećeg klipa do tada. Pozdrav!